Dobar dan, prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti pire krompir, ali ne običan pire krompir, klasičan sa mlekom. Uostalom i vidjet ćete. Ja sam ovdje pripremila oko kilogram krompira, oljuštila, oprala i seckala na sitno. Dodat ću vrlo malo soli. I dodat ću malo suhog začina. I sada ću to da uključim da se kuva na jednu umerenu temperaturu. Krompir se skuvao i sada ću da ga procedim. Stavit ću ulje. Ja ovdje imam oko 200 ml ulja. Seckala sam jedan struk praziluka i to ću sada da propražim u ulje. Ali vrlo kratko, samo malo da luk omekša. Ovdje može da se stavi i mladi luka, ako više volite. Možete staviti i papriku jednu, svežu papriku na seckanu sitno. Ja ću danas samo ovako, kako i moja svekrva pravila, ona je tako pravila pire krompir. Dok se luka proprži, ja ću gnječiti krompir. Ovaj pire krompir možete napraviti i nije kao onaj klasični sa mlekom, pa kad se bude ohladio da bude tvrd. Ovaj krompir možete odgrejati, pire krompir, na tihu vatru da se stavi i opet da bude kao da je sveže napravljeno. Oni su ranije pravili, sve krva moja je pravila sa mašću, a ja evo danas ću sa uljem, znači ništa pogrešno, i mast i ulje. Znači luka samo kratko, možda 2-3 minuta, da ne bi izgoreo. Dodat ću malo još suhog začina. I malo ću ovdje suhog začina luka, možda jednu kašicu. A vi ako ne želite suhi začin, možete staviti isto. Znači sve po vašem ukusu i onako kako vi inače kuvate. Luka se je propražio. Isključit ću ga. Sačekat ću malo da se spusti ova pena. I stavit ću jednu kašiku začinske crvene paprike. I to ću sada izmešati. I sipati u krompir pire. Ako mislite da je ovo puno ulja, nije. Evo probajte, napravite. Ovo može biti posan pire krompir, znači neko ko posti. Krompir će sve da upije ovu količinu ulja. Evo, dragi prijatelji, ja sam za danas pripremila grašak, izdinstala šnicle i pire krompir. Može samo i pire krompir sa mesom ili bez, kako vama odgovara. Međutim, probajte, stvarno je prelepo na ovaj način pire krompir. Nadam se da će da vam se svidi. Želim vam svako dobro, prijatan dan, do sljedećeg videa, veliki pozdrav.